9 osmina. Pi. Ajde. Special result, ha? Zato ću posljedni pisni. Ovo nije bilo to, on je bavljen. I peva. Krider se bude sa dva, toliko topa kak jaš. Krider se bude sa dva, toliko malo bilo. Ja merim, ali. Krider se bude sa dva, Tak mu je lišta vas.